liste čekanja kod nas u opštoj bolnici Pirot postoje samo u službi ortopedije. Trenutno imamo 23 pacijenta koje su na listi čekanja i imamo listu čekanja za operaciju katarakte. Trenutno imamo 59 bolesnika koji čekaju operaciju katarakte. Liste čekanja u nekim periodima u opštoj bolnici Pirot nisu ni postojala, međutim, zbog centralizovanih javnih nabavki i nedostatka određenih proteza za operacije kuka, imamo tu skromnu neku listu koju realno rečeno možemo da rešimo za 4 nedelje. Što se tiče operacije katarakte, 60-ak ljudi nije puno, međutim, opet imamo od prošle nedelje i ove nedelje zastoj jer nemamo kompletan materijal sanitetski potrošni koji nam je potreban. Čekaju se, kažem, centralizovani tenderi koji sprovodi Direkcija Republičkog fonda. Po završetku tih nabavki i po dobijanju sanitetskog potrošnog materijala i po dobijanju svih proteza, svih brojeva, kako to stručno kažu, mi ćemo nastaviti rad. Stav Republičkih stručnih komisije je da se radi jedna operacija po jednom ortopedu proteze, što znači da bi mi mogli da radimo po tom normativu 5 nedeljno, pa i više, u zavisnosti od priliva kukova, a što se tiče operacije katarakte, stav je da jedan oftalmolog radi 6 operacija na nedeljnom nivou. Mi se toga pridržavamo i iz tog razloga su te liste u opštoj bolnici Pirot, da tako kažem, minimalno. Ja se nadam da ćemo uspjeti u nekom periodu da ukinemo i kompletne liste čekanja i da pacijenti koji imaju indikaciju za operacije nakon od adekvatne preoperativne pripreme, već sledeće nedelje budu na programu.